Kalimera, dragi prijatelji. Evo malo nešto drugačijeg izlaska sunca. Isto Grčka, ali malo dalje od mora. U stvari, mnogo dalje od mora. U stvari, ovo je najdalje od mora što može da se bude u Grčkoj, kad malo bolje razmislim. Nacionalni park Pindos. Nestašice se zove Perivoli. Niko nikad nije čuo za njega van granica ovog mesta, verovatno. Ali jako je piktoreskno, što bi se reklo. Tu relativno blizu je jedno skijalište koje se zove Vasilica. To je negde tamo u tom pravcu. Ima jedno dva vrha, ne tri vrha, koje su preko 2000 metara, preko 2100. A mi smo trenutno negde na 1350, recimo, otprilike, give or take. Došao sam juče onim putem i moram da priznam da je to bila, verovatno, ne verovatno, nego sigurno, najbolja rally vožnja do sada u mom životu. Mislim da sam istestirao granice svog automobila do maksimuma, ali do maksimuma baš. I dobro se pokazao, ne mogu da kažem. Do sad mi je definicija najbolje rally vožnje bila tamo Durmitor, Šavnik recimo, ali baš kod Šavnika u Crnoj Gori, ali ovo je prevazišlo i to. Dakle, ovde je sunce izlazi jedno sat vremena kasnije u odnosu na ovaj morski tamo deo, zato što su silne planinčine, pa dok se popne iznad planina, i sad vjerojatno će biti odmah, da, neće moći da se gleda u njega, naravno odmah, nema onu prvo narandžastu crvenu boju, kao što je tamo na moru, tako da ne mogu baš ni da snimam previše direktno u sunce, ali snimat ćemo okolo. Pa i ovo je, u stvari, kako sam shvatio, nastalo kao vikend selo za ljude koji žive ovde, da, da kažemo, uslovno rečeno, u okolini, pa su hteli da naprave vikendice. Međutim, te vikendice su se onda pretvorile u trospratne kuće. A Grci su isti koji mi, brate. Mislim, nema tu. E sad, neki su ih dovršili, neke grčka kriza sprečila u tome da ih dovrše, recimo ova kuća ovde. I tako dalje, i tako dalje. Ima čak i jedna mala seoska prodavnica. E, ovo je za mene definicija idealnog mesta za takozvani za život digitalnih nomada. I mislim da ću čak ovo mesto češće koristiti upravo za to. Ne da mislim, nego sam sad već gotovo sigurno. Ali ajde vidimo. Živi bili pa videli, što se kaže. Još malo brzi pogled na sunce i to je to. Veliki pozdrav, ja sam se.